Stanovnici Minovog naselja u Donjoj Vrežini od sledeće nedelje imaće autobusku liniju, najavio gradonačelnik Niša Zoran Perišić. Produžena autobuska linija železnička stanica Duvanište saobraćaće kroz Nišavsku ulicu, ulicu Majora Gavrilovića, Skopsku i Tolstojevu ulicu. Krećemo sa produžetkom linije 6 Duvanište, koja će biti produžena ovde do Nišavske ulice i trebalo bi otprilike negde za početak svaki treći polazak da bude do ove ulice. To je neki probni red vožnje, izvršimo brojanje putnika, da utvrdimo tačan broj koliko ljudi gravitira i koliko je zaista potreba za prevozom u ovom delu grada i u skladu s tim prilagodit ćemo red vožnje. Danas je četvrtak, od utorka će ova linija krenuti, prolazit će kroz ove dve ulice, ne očekujem da će biti neki problema, ulica ima dovoljnu širinu. U ovom naselju živi oko 5000 ljudi kojima će autobuska linija mnogo značiti, rekao je predsednik Skupštine opštine Pantelej, Bratimir Vasiljević. To prva pitanja kada će autobus da krene ovom trasom gde se danas nalazimo. I moje obećanje je bilo da će do kraja ovog meseca to sigurno da se desi, a kao što vidite desilo se mnogo pre. Produžena autobuska linija mesečno će grad koštati 750.000 dinara, rekao je Perišić.